Izađi iz mase, da za tebe zna se. Izađi iz mase, da za tebe zna se. Dobar dan, dragi ljudi. Nadam se da se čujemo i vidimo. Evo, Pokret Živim za Srbiju, kako smo i obećali, nalazi se u Knez Mihajlovu i preko puta Gradske biblioteke. Danas potpisujemo peticiju protiv ovih COVID propusnica, tako da bi bilo dobro da nas bude u što većem broju. Dođite, ja sam ovde sa svojim saborcima od 10 do 14 popodne, znači od 10 do 2, da potpišemo peticiju protiv COVID propusnica. Znači, evo nas ovde u Knez Mihajlovo i preko puta Gradske biblioteke. Ovo jeste izuzetno važno. Takođe, ovom prilikom pozivam sve građane da 16. januara izađu na referendum i zaokruže ne promeni Ustava. Hvala vam i vidimo se. Ovde smo 10 do 14 časova. Dakle, Knez Mihajlova preko puta Gradske biblioteke, Pokret Živim za Srbiju.